ja ne želim svoju državu da poredim sa nekom drugom državom, jer moja država je kakva jeste i bit će kakva treba da bude, kakva mi budemo napravili, a ne da se mi ugledamo na neku tamo Ameriku ili na neku tamo Englesku. Treba bi da li u Salzburg ili u Berlin da idemo, da pominje se i Berlin. Berlin je jako dobar, ali za Berlin ja nemam pare. Dakle, meni 7.000 evra, brate. Veš, ako, mislim, ajde sad dobijem tu stipendiju, uštekam od toga. Ako hoće mi da, ako, ja gledam sa Kevom koji bubrek da proda, brate. Interijer kada se radi prelepo izgleda, nameštaj i stvarno obožavam s njim da se igram, tako reći. Kada uradiš nešto u drvetu, stvarno je nešto sasvim drugo. Kada pogledaš, osjećaš da je to nešto prijatno, nije bez veze. Kome nije stalo do grada, on pravi ta sranja. Ja smatram takvi ljudi ne treba da budu u centru grada, ne treba da žive u ovom Beogradu, nego treba da odu tamo dakle su došli i da tamo može sve da radi. U maturi pa, to je jedno posebno veče, malo druženje s drugarima, malo foliranje, ali dobro, jedan dan će se svi voleti. Mislim da ima dosta zavid, dosta ljudi koji zavidi jedni drugi. Problem je između devojaka, između droge, alkohola, na primjer neko ide u zatvor, neko, pa ja na primjer smuću ribu, pa je poludi, pa on kad izađe pa nastane challenge između mene i njega, pa jedna ekipa se odvoji za mene i druga za njega, razumiješ. Šta ćemo? Da idemo u školu. Studiramo nešto, brate. Vidjet ćemo. Pisujemo nešto, se bavimo. Pa da budemo mladi biznismeni. Je fora sad sve tajne da se otkrije. Pa svi da budu kao mi. Pa ne, može, brate. I don't care what you think of me, what matters is the way I think of you.